Bićemo vrlo kratko pa ćemo posle ispred zamoliti ministra. Srpska napredna stranka punom snagom želi da sprovede promene u Srbiji. Vredno smo radili prethodnih godinu i po dana. Želimo još vrednije da radimo pre svega u borbi protiv kriminala i korupcije. Dokazali smo za prethodnih godinu dana da ne vredi krasti državu, da oni koji kradu državu biće optuženi i biće u zatvoru. Sada je vreme da dokažemo da se isplati raditi u Srbiji, da se isplati u Srbiji završavati škole, da se isplati u Srbiji ostati u ovoj Srbiji i ovi mladi ljudi iza mene treba da imaju budućnost. Mi 16. marta pozivamo sve građane Pirota i naravno Srbije da izađu na izbore, da daju ponovo svoje poverenje Srpskoj naprednoj stranci i Aleksandru Vučiću, jer mi hoćemo da živimo bolje i hoćemo da povećamo životni standard. Mi biramo 16. marta između tajkuna, Miškovića i svih drugih i između vlasti naroda. Mi isto tako biramo 16. marta da li ćemo imati vladu kojom će predvoditi jedan hrabar i mlad čovek koji hoće da napravi promene u Srbiji ili biramo vladu koja će biti kupljena od strane tajkuna. Mi u Srpskoj naprednoj stranci zato tražimo poverenje naroda da povedemo Srbiju u još brže promene i da budemo još vredniji nego što smo bili prethodnih godinu i pol dana.